član predsjedništva SNS-a, gospodin Vladimir Orlić, ovoga jutra sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro vam i gledocima. Evo, mi amateri pokušavamo da rastumačimo zašto je u vladajućoj koaliciji došlo do pobune ili je došlo do pobune u SPS-u. Ivica Dačić je ovde najavio da će se Novica Tončev izviniti Aleksandru Vučiću, međutim, on daje izjavu, ma ne pada mi na pamet, neću da se izvinim Vučiću. Čemu su zapravo radi? Pa došlo je do pre svega divljenja onih koji su očigledno navikli da mogu da rade šta i kako hoće i koji su očigledno shvatili da u državi koja je uređena, a takva je država koju predvodi Aleksandar Vučić, ne može da krade koliko ko voli. Eto, to je suština problema, a taj Novica Tončeva mi je upravo takav čovjek. I onog momenta kada se videlo šta je uradio, da podsjetim i vas i gledalce, dakle, čovjek je netrepnuši rekao da će tajkunske proteste i divljanje iz Beograda, ali i drugih gradova, dakle, dešavalo se to u Beogradu, pre svega u Novom Sadu, Nišu, a on će to da preseli na jug Srbije. On će to da preseli na jug Srbije zato što je on nezadovoljan jer mu se dozvoljava da radi šta on kako hoće. Nije on je rekao, proglasit će Užičku republiku, blokiraće autoput, koridor. Proglasio me sebe za Užičku republiku, da. Znači, on je rekao da je tamo gde on dobije 100 glasova više, on lično i njegova partija, to je onda neka zona slobode i to je Užička republika, samo ne znam šta smo onda mi ostali, jesmo mi Nemci. Jer smo mi okupaciona sila, dakle, tamo gde pobeđuje Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. Što je hteo da kaže? Evo, on je tačno rekao ovako, citiram. Pored toga što je hteo da blokira autoput, je li tako? Moji saradnici aktivisti, kao i ljudi koji poštuju ideje SPS-a, mesecima su izloženi bez obrazluku, podlim napadima, pretnjama, ucenama i zastrašivanju, a sve u cilju ostvarivanja nerealnog političkog uspeha i u obezbeđivanju vlasti za koju ne postoji pokriće. Jeste. Znači, ucenjivanje kada Novica Tončev dovede, bar ti naš, i maltretira narod. Pa smo za to možda mi krivi. Kada im, bukvalno zbog toga što selo neće za njega da glasa, neće jer ga znaju koji i kakav je. Poskida šahtove, zatrpa tamo to mašinama, a skloni ljudima kontejnere, maltretira narod zato što ne dobio dovoljno glasova. Ali ovo su pojedinci koji su se istakli iz SPS-a. On kaže da je to lokalna stvar. I da je to lokalna stvar. I da on ima sukob sa Draganom Stevanovićem Bosketom i kaže Boske je sramota za ceo SNS, a evo, Stevanović kaže ti si šerif sa mafijaškim metodama. Pa da je on šerif sa mafijaškim metodama, to kažu svi na jugu Srbije. To pre svega treba da se zna. A šta je tu lokalna stvar? Pa evo, ne znam, neko objasni neko ko to razume bolje, pošto ja očigledno ne razumem. Čekaj, Boske je iz tog kraja, on... Čovjek iz tog kraja, tako je. I ovaj Novica Tončev, ja mislim da je godinama opterećen gospodinom Stevanovićem. Ja se dobro sećam kad smo mi formirali Skupštinu Srbije u prethodnom sazivu i kad smo pričali o tome šta ćemo da radimo. Stevanović je sekretar za privredu. Jeste, jeste. I čovjek koji ne dozvoljava tom Tončevu da tamo divlja i vrši kako mu padne na pamet. Prosto neće ljudi to. I neće ljudi to da prihvate kao normalno i prihvatljivo ponašanje, a ovo je opterećen tim stvarima i znam da tog čoveka koji mu ništa nije uradio, osim što mu je rekao nećeš moći da radiš kako si ti navikao i kako planiraš. Ali to je dugogodišnji sukob. Evo, u parlamentu ti znaš kad su se oni posvađali. Od kad on... Traje to godinama, nije to problem. Ta vrsta razumevanja, šta? Tončev uporno pokušava, šta mu se ne dozvoljava i što to tom Tončevu smeta. Ja se sećam da smo mi na prvoj sednici Skupštinskog odbora, kad smo pričali o tome šta ćemo da radimo, koju politiku da sprovodimo, morali da slušamo Tončeva kako priča. Mene maltretiraju, znate, meni ne daju da se ja tamo razmašem i tako dalje, pa kosi ti. I što bi ti bilo ko to dozvoljavao? I sad sebi dozvoljava, pazite, uz ovu priču, to je neki lokalni sukob, da on kaže, tajkunske proteste, tajkunske ne možete da smislite. Jer nemojte da vam neko prodaje mačku u džaku pričom da se nešto mirno, građanski, naša deca i tako dalje dešava u Beogradu. U Beogradu se dešava ono što organizuju tajkunčine poput Dragana Đilasa, što lično plaćaju. Jer se sećate za onaj protest, kako su ga zvali, 1 od 5 miliona. Da su isto tako nastupali. Sa pričom, e, ovo su sad neki mladi, ovo su neki građani, mi nemamo pojma, mi političari, šta se dešava, mi smo samo čuli da se nešto dešava, pa smo došli da vidimo šta. Da bismo dobili priznanje iz prve ruke, od samih onih koji su predvodili te proteste, Jelena Nasonović izađe u novine i kaže, pa jeste, iza toga stoje tajkuni sve vreme. Pa jeste, to sve plaća Dragan Đilas od prvog dana. On nam je dao pare i za prevoz, i za ozvučenje, i za sve što nam je bilo potrebno. On je lično dirigovao ko će da govori, on je birao teme, on je nama bio sve i svija. Priznali iz prve ruke. E sad je trebalo dosta kraće. Nismo morali čekamo godinu dana na tu vrstu priznanja, nego u njihovim tabloidima ljudi koji su lično Đilasovi poverenici kažu ovo nisu građanski protesti, ovo su okupljenja partija. Kojih partija? Eto, tih partija koje se pojavljaju. E sad, da li je to stvar samo za partijom? Je to lokalna stvar kad Novica Tončev kaže to ću ja na jugu Srbije da dovedem? Koliko će to uticati na vašu koaliciju s tim da je predsjednik te partije SPS-a Ivica Dačić rekao neću raditi protiv predsjednika Aleksandra Vučića, a ako SPS većinski hoće da radi
protiv Vučića. Sigurno neću tome učestvovati, niti ostati na mestu predsjednika SPS-a kao lider jedne stranke. Da li to može negdje da opravda ovo da je lokalno i da su to pojedinci iz Socijalističke partije Srbije koji ovako reaguju, ili prosto je vaš stav SNS-a da je to SPS-a okrenuo protiv SNS-a? Pa da li oni imaju većinu za stav u svojoj partiji da hoće da ruše državu, ja to ne znam. Da li imaju većinu za stav u svojoj partiji da hoće da blokiraju autoputeve, da se pridruže Đilasu i ostalim tajkunima u tome, to oni mnogo bolje znaju nego mi. Ali zaista je dobro pitanje, je li to većinski stav u toj partiji? Jer ja nešto ne vidim. Što se dogodilo sa Novicom Tončevim nakon što je te stvari rekao, još drsko bezobrazno poručuje, rekao sam pa šta, i neću da se izvinjevam ja Aleksandru Vučiću ni Srbiji, ko ste vi da vi meni tražite da se izvinjevam? Jel se nešto dogodilo? I šta je tu lokalno kada imate ne jedan nego nekoliko slučajeva da se ljudi iz Socijalističke partije Srbije otvoreno sve stavaju na stranu onih koji hoće da ruše državu. Evo, Dači kaže, pozelenao sam od besa kad sam čuo šta je rekao Novica Tončev. Pozelenelo je 90% ljudi u Srbiji kada vidi da se neko tu pretvara, da kao podržava politiku koja misli da ima koristi, a hoće državu da ruče. On pravi hotele po Nišu, ima najuspešniju građevinsku firmu, radi u Beogradu. Zašto je on uskraćen? Mnogo mu je teško u životu, a vidim da su ona dvojica odakle veše iz Rume, koji su također slikali sami sebe, da se pohvale kako su došli da ruše državu, da su njih prebacili u stranu. Niko njih nije slikao, oni se sami slikali. Da se pohvale ljudi, tako je. Kao Tončev što je izašao sav ponosan da to kaže pred kamerama i na govornicu. Dakle, ja ću ovdje da rušim državu, ja ću ovdje da zavodim svoje Užičke republike, šta već. Uglavnom, vi ste ostali okupatori Nemci, ja sam dobar i divan. I hoću da dobijem ono što ja tražim. Malo nas je zbunilo. Jeste, i to su ovi iz Narodne stranke potvrdili. Pa se sad Jeremić nešto tamo pere, ali zamislite tu glupost. Priča vam neko, neću da idem na izbore, ja ne priznajem ove izbore, ja ne priznajem ovaj sistem, ali eto, ne znam kako, imam neke odbornike negde. A sad se bukvalo na to svelo. Sad u Rumi Jeremić ima odbornike, oće, neće to da priznajem. Ali moguće je da deo SPS-a u tom cepanju pređe Vuku Jeremiću. Vidite vi tu neku razliku. Između tih ljudi koji su se okupili ispred Narodne skupštine da rasturaju Narodnu skupštinu, da gađaju policajce. Je li imate tu neke razlike da li je taj bio do juče u ovoj ili onoj partiji? To je sve isto. A vidite da završava ovo iz te strane. Upravo, bilo je jako puno i lažnih i vesti koje su se kasnije ispostavile kao lažne, kao taj napad na jednu bakicu naših policajaca koja se ispostavila da su seni iz Španije. Da su uzeli iz Španije. Ali opet s druge strane, bilo je puno fotografija gde su i funkcioneri SNS-a bili učesnici demonstracija, članovi SPS-a koji su učesnici demonstracija, a potpuno nam to nije se slagalo u bilo kakvu priču zašto bi vlast napala samu sebe. Da li je tu neko treći tu mešao neke svoje faktore? Da li to ima unutrašnjih problema koji su... Nema stranačke discipline nigde. Ko zna za koga rade pojedini funkcioneri? Oni su instrumentalizuju možda od stranih službi. I ne znamo upravo to. Mi još ne znamo šta je pozadina tih događaja. Postavljeno pitanje i stranih službi. Što se tiče stranog faktora, tu ste videli crno na beloj policiji izašlo sa jasnim podacima čiji su sve državljani bili pronađeni među ovim divnim, miroljubivim narodom, kako to sad vole da kažu. Miroljubivim narodom koji kamenicama po nekoliko kilograma razbija glave policije. Koji uče ih kako se pale... Koji miroljubivim koktelima, molotovljevim, zasipa policiju. Kako se pale kontejneri, kako se razbijaju vrata. I kontejneri i automobili. I ne samo automobili iz stručnih službi, znate. Znači, nisu oni samo tako je zapalili, mada ni to nije samo, maricu ili je policijski automobil, nego su krenuli i poništavali redom putničke automobile parkirane u ulici, koji pripade običnom narodu, narodu koji nikakve veze ni sa čim nema. I to je sad šta? Je li to lepo, divno, miroljubivo? Jesu to naša deca radila? A nisu naša deca policajci od po 20 i nešto godina što stoje tamo i trpe 3 sata dok ih gađaju svim i svačim. I onda se nađe neki pametni poput Novice Tončeva da kaže divno je ovo, e isto to ću ja sada dovedem na jug dole. Da uživamo malo u njemu i mi dole na jugu. I kad vam kažu to je sve nešto, lokalni incident je, ajde ne kaže taj Novice Tončev ili bilo ko od njih ko su te stvari mnogo bolje razume. Jer u ovim pokušajima da se na mufte, na mala vrata, izlazi na izbore od strane tajkunsko-lopovskog bivšeg režima. Je li postojala zajednička lista u Bujanovcu? Evo neko odgovore na to. Da li je stranka Vuka Jeremića izašla na lokalne izbore u Bujanovcu? Dok su pričali ovde kako će da bojkotuju. Pa sad kao u Rumi imaju neke odbornike, a nisu izašli na izbore. Da li je Saša Arsić, poverenik Jeremićeve stranke za Pčinjski i Jablanički okrug, a hvali se da je glavni za Kosovo i Metohiju, svoje ljude stavio na njihovu listu sada za lokalni izbor u Bujanovcu, koju predvodi njegov otac, Stojan Čarsić, dojučerašnji zamjenik predsjednika Skupštine, a to je lista koju je Arsić stariji pravio sa SPS-om.
I misle da smo svi glupi i da nema pojma šta se dešava u ovoj zemlji. Kako komentarišete? Mi ne znamo da je to također jug Srbije gde žari i pali Novica Tončev, gospodar života i smrti, koji je rešio da to sve mora njemu u džep da upadne. Ako ne bude tako, on će da blokira autoput prema Skoplju, on će da dođe glave Aleksandru Vučiću i ne pada mu na pamet da objašnjava bilo kome što on je. Kako komentarišete izjavu predsjednika Socijalističke partije Srbije da put ka rušenju Vučića vodi preko rušenja Dačića? On je rekao, mogu da napadaju Vučića samo preko mene mrtvog. To je rekao. Evo vidite kako ne mogu da ga napadaju. I vidite kako nikakve odgovornosti ni za šta nema. Jel se dogodilo bilo šta, pitam još jednom, u vezi sa tim što je uradio Novica Tončev. Da li je... Evo, on je rekao, stojim iza onoga što sam rekao. E, bilo je to da je ponovio, pa odlično. Ali ljudima je pun nos takvih. Dakle, tu vrstu kabadahijskog ponašanja ljudi više da trpe neće. U ovoj zemlji, ja ne znam, jednog čoveka ko će da kaže da je to dobro i to će moći tako. Čekaj, imamo te lokalne šerife koji rade šta hoće, bez ikakve... Naviklo je to tako, očigledno. I vidite kako se ovih dana ljudi javljaju. Nakon što su vidjeli šta je taj čovek izjavio i čime preti, javljaju se. I sada vidite, sve ono što su ljudi u nekom momentu, obični ljudi, običan narod, konstatovali, sada o tome hoće da govore. I kažu, primetili smo mnogo toga da nije kako treba i hoće na probleme da ukažu, pa ćemo da vidimo. Biće prilike da se mnogo toga verovatno sada bolje objasni, da se stvari stave na sto i da se raščiste, ali dobro je da se vidi. Ko hoće da se bori za državu u trenutku kada na nju kidišu najbogatiji, najbeskrupulozniji, najmoćniji, kada dovode svoje huligane da tamo razbijaju glave policajcima, da narod maltretiraju, da uništavaju državnu, javnu imovinu, ali i privatnu imovinu svih građana, ko hoće tome da se pridruži, jer misli da će time još bolje da se ogrebe, da se nečega dočepa. A ko je dovoljno hrabar da kaže... Ljudi, ja se ovome suprotstavljam. A ne treba vam mnogo više od toga. Pitali ste za različite članove stranaka koje čine parlamentarnu većinu. Pa na ovakvim situacijama se vidi. Ko je tu zbog toga što u nešto veruje i nije mu teško da se za to u što veruje založi. A ko je tu zato što očigledno smatra da je pametnije da kalkuliše, da se čuva i da vidi šta će biti, pa onda da kaže, znate, ja sam sve vreme mislio da nije zadovoljan ni sa ponašanjem članova SNS-a, ponašanje ministara, mnogi su je sakrili u mišju rupu, ne komentarišu ni demonstracije, ni vandalski napad na Skupštinu. Ima toga svuda. Oni se ponašaju kao da se njih to ne tiče. Oni čekaju da se to smiri, neće da se zameraju. Ima toga svuda. I sede kod kuće i šta radi? Lajkuju slike Boška Obradovića koji piše došli smo da rušimo dušmansku vlast. Eto. I tako provode dane. Ono što je za nas mnogo važnije, to je da mi vidimo s kim mi možemo da radimo sutra. I to se odnosi naravno na ljude iz Srpske napredne stranke, ovih Socijalističke partije Srbije. Ja ne znam, oni će verovatno ovih dana da zaključe šta je njihovo većinsko mišljenje. Meni trenutno deluje kao da je većinsko mišljenje da je ovo što Novica Tončev radi potpuno uredno. Sednice predsjedništva i glavnog odbora čim malo popuste mere korone. Zar nije to već? To bože nema... Ne znam da li je. To moram prvo oni da se izjasne. Posebno je pitanje da li se to umanjuje, da li umanjuje pregovaračke pozicije i šanse za pregovaranje sa SNS-om o novoj vladi. Počeli su konsultacije. Za dva dana sreće se predsjednik Vučić i Ivica Dačić. Razgovori se vode od juče i videli ste prva runda razgovora je bila predviđena za određene predstavnike nacionalnih manjina i danas će se nastaviti ti razgovori. To je početak. Na ovaj juče, tako je. Nije imao dovoljno petlje da dođe Sulejman Ugljanin. Čekaj, kako ga na njegovu uvredljivu izjavu? On je nekad bio i ministar srpske vlade. Evo, kaže, Ugljanin ruši cepa Srbije, od nje godišnje uzima i po 22 miliona. Lider SDA ne priznaje izbor i odbija da učestvuje na konsultacijama za formiranje vlade, ali će za učešće u novom skupštinskom sazivu mesečno u džep stavljati oko 1 000 000 dinara. Šta sad to? Pojasnite nam, molim vas. Verovatno je to ista pamet i logika kao ovih drugih, što kad nisu prešli cenzus, sad više ne priznaju izbore, nego se vitlaju sa ovim antivakcinašima i objašnjavaju kako korona ne postoji. Svi treba da poskidamo maske i da se okupljamo što više. Ali ove kao maske, ali ove prave da pozivamo ljude da nose, da ne skidaju maske za koronu. Da, ali i za ove maske, dakle ove koje ljudima štite zdravlje. Ovi što se okupljaju ispred Skupštine pričaju da su obična besmislica i pozivaju otvoreno ljude da ne nose maske, da ih skinu. I znate, u vreme kada su nama bolnice pune i kada svi bukvalno molimo, dajte ljudi, ozbiljite se, nemojte to da radite,
Nemojte da idete protiv mera koje propisuje država, jer služe te mere da sačuvaju život i vama, i vašim ukućanima, i vašim komšima, svim živima. Vitlovi ispred Narodne skupštine gađaju tamo policiju, razbijaju sve čega se dohvate i još pričaju priča tipa, ma ne, virus ne ubija ljude, nego ljude ubija, ne znam, neki otrov koji zla vlast prska ljudima u lice. Gluposti najobičnije. I pričaju te maske, treba da se skinu. Vučić izmislio koronu. Oni ne gledaju vesti, oni ne gledaju šta se dešava u svetu. Da razumete, ako niste videli kako to tamo izgleda, šta se tamo dešava, koje su to tamo priče i kakvi ljudi se okupljaju. Ali te ljude organizuju ovi bivši tajkuni i te ljude hoće neki pametni poput Novice Tončeva da promovišu za najbolju i najvišu vrednost, pa da onda širom i po dubini, po Srbiji, to divljanje trpimo i takve priče slušamo i svi da poskidamo maske. To je verovatno najbolje, najveće sreće. Uglavnom što se tiče razgovora... Šta menja to što oni ne žele da učestvuju u konsultacijama za formiranje? Sulejman Ugljanin, videli ste, jako hrabar čovjek. On traži da se Sandžak priključi Kosovu i kaže da su oni zapravo Albanci. On jeste etnički Albanac, rođen je u Kosovskoj Mitrovici. Da, ne znam, nisam nikad imao prilike da razgovaram sa gospodinom, da mi ispriča istorijat svoje porodice. Kad je bio bokser, ja ga sećam se iz Jugoslavije, predstavljao se kao Albanac. A videli ste kako je snažan i hrabar svuda, osim kad treba da se vidi sa Aleksandrom Vučićem. E, onda brže bolje šalje pisma, ja neću da dođem zato što ja tu negde nešto ne priznajem. Mislim da je problem što bi morao da sedne oči u oči sa tim čovekom. A zna kako bi mogao da prođe u takvom razgovoru. Dobro, Aleksandar Popov kaže, ako ne prizne izbore, neka se odrekne poslanika. Hoće li se to dogoditi? Naravno da neće. Svi oni to rade pre svega zbog para. A i taj Sulejman Ugljanin, da to znate i vi gledalci, bio je organizator Đilasovih protesta u ovoj prethodnoj turi po Novom Pazaru. Dakle, direktno organizator onoga što se šetalo pod firmom 1 od 5 miliona. Ovo za što je Jelena Nasonović priznala da je... Jedan od krivaca za ovaj najnoviji talas epidemije u Novom Pazaru. Pa tako je. Jer to su bile proslave biti... Kad pogledate šta se tu dešavalo, jasno vam je, to je potpuna neodgovornost. Dakle, vi, ja razumem, u nekom trenutku gledate šta se dešava i kod nas i u svetu i primetite bolje zdravstvena situacija. I u redu je. Ljudski je da reagujete sa olakšanjem. Ali kad primetite da je prošlo neko vreme i da se ne samo kod nas, nego svuda u svetu, stvari ponovo zakuvavaju na lošu stranu i da svuda raste broj novozaraženih. Pa nije normalno da se uozbiljite i kažete stanite. Znači, moramo da budemo oprezni. Da li je sad trenutno upravo ta politika i borba za fotelju i vlast jača od korone na političkoj sceni? Pa kao što vidite, te ljude ne zanima apsolutno ništa drugo sem gole vlasti, ništa drugo sem para. I uopšte im nije bitno da li je cena za to što oni imaju neke svoje paklene namere i hoće da ih pošto poto realizuju, da li je cena da se neko razboli, da li je cena da ljudima bude loše, da zbog toga imamo veći broj i zaraženih, ali ono što je najveća opasnost da dovedemo do pucanja na zdravstveni sistem. Jer znate, kada prosto više nema slobodnih kapaciteta, da vi kažete, ajmo sad u hiljadama da se okupimo što više nas. Ali mi imamo već, nažalost, takvu situaciju. U bolnicama pacijenti 7 dana nema slobodnog kreveta za nove pacijente. Dakle, nama se taj scenarij dešava. Znači, prethodnih 10 dana trude se iz petnih žila, pozivaju, dajte da nas dođe što više da se u hiljadama okupljamo. I onda tamo pričaju ove glupe priče. Skinite sad maske, korona ne postoji i tako dalje. A mi smo u situaciji da su nam puni kapaciteti. Popuno popunjeni. Dakle, u korona bolnicama mesta više nema. Ovih rušivačkih demonstracija na zdravstvenom planu da se pokažu za koji dan. I vide se. Dakle, videli su se i prethodnih dana i ovo sad što mi gledamo kroz brojeve, to su direktne posledice takvog ponašanja. Na stranu sve ovo drugo što se već videlo u razbijenim lobanjama, razbijenim kostima. A to je bio sajam korone, vašar korone, pijaca korone. Bukvalno. I sad treba da se pravimo da je to divno i krasno, da nemamo pojma ko stoji iza svega toga, da nisu najbezobzirniji ljudi u ovoj zemlji u pitanju. I još treba da se pridružimo pozivu nekih pametnih koji će da kažu, ajmo sad isto to i po jugu Srbije. Po Bujanovcu, gde sam izlazio na lokalnim izborima sa Jeremićevima, tamo kod mene u Surdulici gde ljudima skidam kontejnere i šakte zbog toga što neće za mene da glasaju, dovodim batinaše da zavodim svoj red i da sam sebi obezbeđujem glasove gde ja hoću i većinu kakvu ja hoću. Treba da se pravimo da je to divno i krasno i da u tome uživamo. Pa izvinite, u tom slučaju od ove zemlje ne ostane ništa. Onda ovde života nema nikome. I neverovatno je da postoje i dalje ljudi na političkoj sceni koji su u stanju da stvari postave tako. Nek stane cela Srbija, nek nestane života u njoj. Ajde da uništimo i ekonomiju i život, samo da ja budem na vlasti. Onda Srbija nek propada. Neverovatno li vidite? Dakle, mi to i u jednoj 2020. godini, kada bi što šta trebalo da se promeni i da je društvo dovoljno zrelije u odnosu na period pre 10-20 godina, mi takve imamo na političkoj sceni.
I takvi i dalje grčevito pokušavaju da se bore za svoje fotelje. Međutim, svi oni imaju jedan suštinski problem. Taj suštinski problem je činjenica da oni znaju. Za njih je nepremostiva prepreka, neprobojni bedem, Aleksandar Vučić. Oni znaju da dok se taj čovek bavi politikom, on će uživati apsolutnu podršku naroda. A on im nikada neće dozvoliti da rade stvari koje su navikli da rade stvari koje žele da rade sve vreme. I zbog toga im je stalna meta. Evo, uoči, i zbog toga ne biraju sredstva. Bojkota izbora, oni su tražili da se nađe neki način da se Aleksandru Vučiću zabrani učešće na izborima. Da se izbriše sa planete Zemlja koji kako moguće. Na to se svedu sve te njihove priče. Pa vi kad pogledate, ima i dan danas, to glavna preokupacija. Kad bi neko zabranio da Vučić učestvuje na izborima... To više nije koncepcija, to je obsesija. Dakle, i znam da pažljivo prate i ovu emisiju, sećam se koliko im je teško palo kada sam poslednji put bio ovde i govorili smo o tome koji je nivo podrške koji ima politika Aleksandra Vučića. Nivo podrške koji u našem narodu ima on lično. I koliko to traje da je to nezabeleženo. Vi ako pogledate istoriju našeg modernog višestranačija, vi ne možete da pronađete sličan primer. Da takav nivo podrške postoji, da tako dugo traje, da se godinama održava na rekordno visokom nivou i da vremenom samo raste. I da vi od ciklusa do ciklusa imate samo sve više i više podrške. Iako su krize, iako je korona, poplave, suša. Dobro da su zapamtili. Nek zapamti ovu stvar. Dakle, njega nema šanse da pobede ljudi kojima je vrhovna vrednost, pare meni u džep, milioni poput onog slučaja sa Đilasove 4 firme i 619 miliona prihoda za period dok je bio na vlasti. Milioni na račune mojih firmi i dajte da... Mi radimo šta god mi hoćemo, inače ćemo u suprotnom šta? Da blokiramo autoputeve, Marinika Tepić u Novom Sadu, Novica Tončev dole u Surdulici. Inače ćemo da izvodimo ljude da se u hiljadama zaraze i baš nas briga u vreme kada nemaju gde da odu ako im sutra zatreba lekarska pomoć, a već se javljaju. Ili ćemo da zapalimo Dom Narodne skupštine koji pripada svim građanima ove zemlje, usput da porazbijemo glava koliko zahvatimo, da uništimo i vaše privatno vozilo i vama da razbijemo izlog prodavnice ili radnje koje imate negde u centru grada, samo da bismo mi došli na vlast. Dakle, ako je to njihova politička agenda, ako je to njihov program i sa tim hoće da se bore protiv Aleksandra Vučića, nekim bude jasno, nikada ti takvi, s takvim ponašanjem pobediti ga neće. Jasno, ali u tu borbu ne moraju da upliću sve građane Srbije koji su potencijalni, mogu se zaraziti koronavirusom. U svakom trenutku i podsjećamo još jedan put i molimo da zaista se vodi računa o preventivnim merama, nošenje maske, distance. Kako god se borili za politiku, bar da zdravlje ljudi ostane i bude uvek na prvom mjestu. Šta je osnovni pokazatelj pristojnog čoveka? Svest da vodiš račun o drugom čoveku. Ne samo da mu ne smetaš, nego i da ga čuvaš kad god si u prilici i da mu pomogneš. To je ono što razlikuje pristojnog čoveka od onog drugog. E zbog toga je pristojna Srbija, apsolutno, bez ikakve rezerve, većinska Srbija, ona Srbija koja neće da podrži ljude koju taj odnos prema pristojnosti ne umeju da pokažu. Koji su potpuno bezobzirni, koji ne samo da neće da pomognu čoveku, da mu nisu nikad pružili ništa narodu, pružili i omogućili, nego su u stanju da ga tako brutalno zloupotrebljavaju, da ga bukvalno žrtvuju za svoje sebične interese. Hvala najlepše. Hvala. Pratimo situaciju, čekamo da vidimo šta će se desiti. Očekuje se i parlament i vlade do kraja avgusta, početka septembra, pa ćemo pratiti situaciju. Biće sve jako brzo, kao što vidite. Nama je samo potrebno da znamo ko su ljudi koji su spremni da se u teško vreme bore za svoju zemlju i da pokažu da vole svoj narod i da im je to najvažnije. Hvala još jedan.